Vreme, jel to okej da ti bend pomaže? Kao da me neko posmatra na farmu. Kako se šarmantni pevač OK Benda snašao u ulozi prvog domaćina Biber tima, pogledajte na večeri kod Gorana Gluhakovića. Jao, majko, šta je ovo? Nađu vremenu, nađu ću joj zamenu, druga će poludeti na obramenu. Ponedeljkom u 22 na prvom.